Nije očekivao nju. Ove večeri poziv je dobio Jedis Edo Fejdić, koji je bio uveren da mu se niko neće javiti, ali ipak dobio poziv sa sestrom i majkom. Šta radiš? Kako se nećemo javiti? Mi smo svi tu. Nema plakanja. Neću da te savjetujem. Tvoja odluka je tvoj život. Deseti dolaze, konstantno su kod nas. Sad je karantin pa ne dolaze. Tata ti je otišao na bazar. Mnogo nas se uželeo sin. Jedva čeka da dođe. Nemamo pojma koja se to devojka javila. Edo ti je rekao da te pozdravlju drugovi, pričala mu je sestra. Sine moj, da završiš sa tim. Deca su ti dobro. Dolazili su do sad, rekla mu je majka. Mensur je moje godište, on je dete, spusti loptu, mnogo je dobro, konstantno te gledamo. Nemoj ništa da briniš za poslove. Ono što si ostavio kod majke, to je dobro, nikakvih problema nema, rekla je sestra. Šemu je dobro, ja sam dobro. Ćerik je bio rođendan, nismo mogli da se sastavimo, napravili smo iznenađenje. Vole te, uželili su te se, hoće da te jako zagrle, toliko su te se uželili, rekla mu je majka.